Od 49. svaki dan sam vodio evidenciju filmova koji je predsjednik gledao. Imam dnevnik za svaku godinu. Tako znam da sam pustio 8801 film. Moje radno vreme, šofer i ja, odemo za film da tražimo film. Pa odemo na Morava film. Pa ako ne nađemo film tamo, idemo na Avala film. Pa to dokle ode, obiđeš te Beograd, tu prođe 2 sata. Ne možete da imate svaki dan dobar film. Neki put mi dođe da plaćem. Ne možete da ne bavite film. Koliko sam puta ja iz bioskopa Beograda i Jadrana, oni završavaju, ja uzimam u 9 sati, oni završavaju predstavu i ja dolaze po 2 role, uzme i donese Užičku i samo se jurim i primotavam i radim i sve to. Jedan sam doneo koje je gledao pre par godina. Ja sam mislio, rekao, neće da primeti. Kad on gleda, kaže, pa ovo smo mi gledali. Rekao, druže predsjedniče, to je, ako smo gledali, to možda treba bude jedno... Ma to je bilo pre 5 godina. Ja pogledam u knjizi, stvarno, više kad je bilo tačno 5 godina prošlo,